Pa i meštani su jako zabrinuti, situacija nije baš kako treba. Navodno, nije proglašena nikakva epidemija ni zaraza, uginule životinje. U stvari nisu to uginule životinje, nego svinje koje se uspavljuju, doteruju se ovamo i na teritoriji mesne zajednice Krupac, znači tačnije iznad nas negde oko 600-700 metara, kopaju se jame, kopaju se rupe gde se te svinje zakopavaju. Ja sam, jutro sam bio kod inspektora, veterinarskog inspektora u Pirotu. Znači, morao sam da dobijem neke informacije da znamo, pošto nas niko iz gradske uprave nije obavestio o situaciji koja se događa u ovim selima. To znači u Brilovci, u Zvoru, u Krupcu, da se sve svinje koje su popisane uspavljuju i teraju. Znači, to treba određena mesta da se teraju, a ne ovamo se kopaju neke plitke, rupe, jame, pa zakopavaju se, gde će recimo za godinu dana, kako padaju kiše, to će sve da se slije, dolazi ovamo u selo, ko zna do kakve zaraze može da dođe. Znači, dobio sam informaciju od inspektora da lokaciju gde treba da budu zakopane ove životinje dala je gradska uprava. Gradska uprava nije obavestila mesnu zajednicu, to je mene, mog zamenika, da nam kažu o čemu se radi, kakva je to lokacija, gde, pa da mi da vidimo, se zastanemo, da damo neku saglasnost, može, ne može. Znači, to za mene nije normalno. Ne znam šta drugo da kažem, osim toga da su ljudi stvarno uznemireni. I da, setio sam se, razgovarao sam sa inspektorom, on kaže da nema ni jedan slučaj zaraze. Znači, što je jako interesantno, nema ni jedan slučaj zaraze, životinje se uspavljaju i teraju ovamo kod nas da se kopaju. Ne znam zašto bi se kopale ako nije zaraženo, ne razumem to.